ikad više sretnem te kopre, nek budu iste kiše, isti ulaz kasarne. Jer još s Karpata snimberli, snim lampion i nas pod njim, ko neka lili mali, ko nekad lili mali. Lampion je žutu čežnjom bojio, dve senke na putu u jednu spojio. Te nežne usne pogled sne, ti i ja, a jedna se ko neka lili. Večer je zove znak za polazak, ti u moje snove, ja u kasarnu i mrak. Doviđenja, kažem fin, a pre bih s tobom kroz Berlin, svu noć lili mali, svu noć lili mali. Baš kasne. Meni su noge utrnule, ja moram da sednem. Kad ja sednem, ti ćeš. Ne mogu više da stojim, čika crni. Pazi šta pričaš, barabo jedna. Pa neću više da stojim. Neću više da stojim, pa taman da mi dođe... Ne znam, rođena majka da mi dođe. Vrati se ovam. Evo, ja se, evo. Ustani! Ne mogu i neću. Ne mogu, stvarno i neću. Jovane! Imam bolesne noge od života u ovom podrumu. Ajde, ajde, izdrži još malo. Neće ovo dovek. Oni su sigurno zaboravili da dođu. Poštovanje je poštovanje, ali noge su noge, brat. Kako možeš tako? A najmlađi si. A možda si i u pravu. Možda bi svi trebalo da sednemo ko ljudi. Hajde. Ne znam da li da poljubim Nataliju. Ja budem predavao pticu. To je nekad bio red. Kad se predaje jedan ovako važan poklon. Marko je strašno ljubomoran. Mogao bi pogrešno da protumači. Da pomisli kako ti se sviđa gospođa. Mani se ljubljen. Ajde. Što da je ne poljubi? Treba da je poljubi, to je običaj, čovječ. Hajde.
Pa ja bih je baš poljubio. Ti bi je poljubio. Pa da, ona mi je nekako tako ženstven. Ti znaš Stvar. Šta je ženstvenost. Uhvatio bih je za vrat. Poljubio bih je tako slatko, nenade. Potpuno te razumem. To pričaj crno. On te uči tim stvarima. Šta je razvrat? Da. Šta je razvrat i rasko? Ajde. Jeste? Ti bi poljubio barabu jedna. Jao, vi niste normalni. Vas dvoje stvarno niste normalni. E pa, ko o čemu vi već 10 dana vi o tome da li ćete ih gledati u noge ili u glavu, da li ćete im reći dobar dan ili mili naš. Šta vam je broj? Stvarno, pogledajte se. Šta vam je, bre, ljudi? Ima, bre, da im pružimo ruku. Da im pružimo ruku. I da im kažemo čestitamo vam na godišnjici braka. I neka vam ova roda... Tako je. Roda donese ono što vi sami niste mogli da napravite. Ma šta to pričaš, Jovane? Eto. Od drvete ova ptica. Ali verujte, da smo imali zlato, bila bi zlatna ptica. Da smo imali živu pticu, bila bi od žive ptice. Napravili smo je od drveta, jer verujte nam, u ovom podrumu ničeg drugog nema osim njega. Tako je, sine. Pa da. Isti ja kad sam bio. Isti ja. Dosta, evo ih. Ništa. Dobro je. Ko je, Mare? Reci mi ko je. Dobro je, ništa. Kako je moglo da bude? Mogao sam da završim u logoru, malo je falilo. U logoru? U logoru! U logoru! Da li je moguće? Joj, uhapsili su me na ulici i odveli u gestapo i prebili. Tukli su me do podne. A onda se još 10 nesrećnika u kamion i... On je, ipak je on! On je, mislio sam da nije, ali jeste, on je. Jao, ako najboljeg prijatelja sam ga gledao, ko brata sam ga gledao, lepo je meni, jao, Natalija govorila, nemoj, on je njihov. Ja kažem, luda ženo nije, ne, on je njihov, ali ne da meni đavo mira, imam mu da nešto dobacim mu preko ove... Preko puta! Preko ograde. Komšija! Ko? Ha? Komšija jeste, o komšiji pričam. A vi ste mi svedoci. Vi ste mi svedoci, od vaših usta sam zakidao samo da bi njegova deca mogla da prežive, a on meni samo zato đubredno što sam mu dobacio nešto preko puta. Preko ograde. Ja sam lepo govorio da ga smahnemo. Da si ga doveo jednom, ne bi nikad izašao. Mare, daj mi 2 sata samo. S time 2 sata neće ga naći. Čubre, čoveka! Od vas sam odvajao, vama sam zakidao da bi njegova deca mogla da prežive. Pa dobro, čika Marko, šta ste mu doviknuli preko ograde kad je... Da ćemo sledeće zime ložiti Nemce mesto drva! Kako je gazda? Nije imao drva, pa je od mene tražio 2 naramka! A posle su nastavili u vagon kola i ja je lagano u Nemačku na rad, ali tu su se zajebali. Naš četvorica smo i isekli ovu... Loptu! Krug! Rupu! U podu i uspeli smo. Joj, pucali su za nama, Ali izgleda da sam jedini ja uspeo da pobegnem.
Ljudina! Ljudina! Čovek! Ljudina! Bože, šta bi s nama bilo da su vas odveli? Pa pocrkali bi ko miševi, jer... To je, ljudi moji! Ljudina! Upamti to, Jovane sine. Kada nešto sebi zacrtaš, kada negde kreneš, to moraš da ispuniš. To su ljudi veći od planine. Takav sam ja bio kao mlad. Ljudina! Meni je samo zbog Natalije. Kako će ona nas ovolike? Šta je s tobom? Šta je to? Ptica. Pa daj, ja vas pitam svašta, to je ptica. Mi smo to izdeljali. Napravili od grede. Da, Gordana si setila. Poklon. Za godišnicu braka. Red je. Lepo je, lepo je. Natalija će se obradovati. Eto, vidite, vi ste se setili. A ja zaboravio, ja od ovolikih batina. Deda? A šta mu je? Nije. Dobro. Nekako da mu pomognemo. Joj, kako su me prebili. Kako su me prebili, majku li fašističku? Govna. To je komši Mučijak. Na nije otišao da proverava Nataliju. Nataliju? Ili je čuo da sam... Ja, ili je možda čuo da sam pobegao. Pa da su izdali poterenicu i da su mi ucenili glavu! Ne, čekaj, Marko, to komšija laje, pas samo otvara usta. Znam, kad sam bio mali, krao sam u trešnje, znam, po ceo dan je lajao. On odavno navaljuje na Nataliju. Odav... Korac, poznajem ih, ubiću ga! Ubiću ga, još danas ću ga ubiti! Tako je! Tako je! Ako je došlo, braćo, da se gine! Da ginem! Bolje nego što sam živeo! Idem sa tobom, ako ih je više. Idem i ja! Stoj! Komšija je moj. I ovde budite dole, ako siđu, udrite. No, ali udrite lepo. Pre nego što sam ga ubio! Dajte ga, zazidamo! Ne, završit će na nekom džubrištu zlikovac, neće on sa normalnim ljudima! Gospođo, Natalija! Natalija, sedi, Natalija! Sedi, Natalija! Nije si dobro, Natalija! Natalija, o, zlikovac, tebe da napastu u našoj kući! Uzmite malo vode, gospođ! Hoćete li da pokvasi krpu, da prebijete glavu? Nemamo šeć. Vidiš to, ljubavi, to su oni nama za godišnjicu napravili, znaš. To se Gordana se setila, ona pamti te. Vidiš sunce kako neka lepa, neobična tica. Roda! Roda!
jeste roda, ali ne mora roda biti roda, znači ljubav ima tica i pica. Da. Nazvali smo je toplota. Toplota. Za našu godišnicu braka napravili ste nam rodu. Što bi drugim rečima trebalo da znači? Šta? Da treba da imamo decu, jeli? Lepo. Baš vam hvala. Baš. Nato, mi smo to zajedničkim snagama... Deljali? Ali niko nije pominjao rodu. Niko. Pa nismo ni decu pominjali. Ko bi pominjao decu u vreme okupacije? Ma, tako je, mislim. Evo, ja sam porastao u ovom podrumu. Rat nije za decu, gospođo. Pa pričajte šta hoćete, ovo je roda. Ako vi, gospođo, kažete da je roda... Ja kažem da je roda. Onda to mora biti roda. Ja, vidi, roda! Brava, roda. Pa liči na roda. Nenade. Što pričaš to, Nenade, kako je roda? Pogledaj tu glavu, pogledaj taj kljun, to telo, to je čaplja neka je to. Čaplja. Bravo, gazda. Jeste čaplje, pa baš imate oko, stvarno čaplja. Čaplja. Nije rode. Rode meni najviše liči na rodu. Dok sam ja rezo, ja sam rezo čaplja. Ti nisi ni rezo. Gazda je primetio, ti da ćutiš. Ceo život si u podrumu 20 godina vrapca, nisi vidio, ti znaš šta je roda. Kakve veze ima, to je roda. Znači nije roda, jel? Ne, roda... Ja sam luda. Ne, gospođo, samo polako. Nije nikakva poruka. Ali jeste roda. Rode. Gospođo, ali gazda je rekao, pa mislim, čaplja je oko, pogledate glava i... Pogledaj bolje, vidiš da je roda. Čaplja roda je gazda je. Smo govorili da je roda, ovo je neko rekao. Ama, ljudi! To je poklon. To je NATO poklon. Mi napravili smo ga zajedno iz najbolje namere. Nazvali smo ga topline iz našeg dana. Toplota. Umire. Deta! Deko! Pomozite! Pomozite! Deta! Deko! Umire! Šta je bilo? Ne valja, ne valja. Ne valja nikako. Dakle, mu ovolika toplota iz ovako slabašnog tela, ja ne znam. A ne jede i ne pije već danima. I bunca, samo bunca i pominje nekog pokojnog brata. Nije dobro, nije dobro. A jeli, reci mi, jel kašlje? Kašlje, ali sve slabije i slabije. Da, da, da. I ovako, samo gori. Samo gori. Izgore, mučenik. Pa čelo mu je vruće kao užareni kamen. Užareni. Muči se. Ne valja, ne, i ne govori. Ne, već dva meseca. Usu, nije dobro. Nije dobro. Nije. A reci mi, je li ranije bolovo od nekih uzbiljnih bolesti? Nije. Dok nije ušao u ovaj podrum, nije se ni zakašljao. Zdrav se razboleo. Jel... Šta je to? Što neke? Mačke. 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 Deca! Deca! Kako deca? Komšina, deca! Došli su sa deca! Nađu, treba ih satrati! Da. Ljudi, ma ne, matka gazda, mačke su! Mačke, mislim, daj, teško je razlikovati decu i mačke u februaru. Jeste, da. Ne, da sklonim onog zlikovca. Ako je neko možda čuo pucnjavu. Bolje. Oj. Ako je sad februar? Ako je sad februar? Pa je februar? Je februar. Jao, što me glava boli. Uf.
Hoće neko da mi izmasira glavu. Neko ko ima jače prse. Jovane. Molim, gospođo. Dođi. Stisni mi ovde slepo očnice, jako znam, me boli. Šta? Nisam nikad, pa ne. Ajde, slobodno, stisni. Tako se spusti. Tako. Tu. Ovde, ovako. Eto. Ovako. Tako je, jače je. A gde ti je snaga, Jovane? Gde je mladost nestala? Jače, stisni. Tetka moja. Da, tetka. Moja tetka. Pa, vlažila je prste kad bi masirala glavu. Jel mogu i ja da oblažim ako ne smeta? Može. Evo. Talija, starac je mrtav. Skoro. Pa šta? Šta? Teško diše. Kašlje, razumem. Šta čuješ što ti kažem? Umire čovek. To je prastari običaj da starci umiru. Stisni ovaj. A ti bi da mi dovedemo lekara, jel? Da. A koji će lekar da dođe u ovaj podrum? Koji je lekar dovoljno pouzdan da nas neće prijaviti? Znaš šta, Crni? Bolje bi ti bilo da ćutiš. Ceo grad je oblepljen tvojim slikama. Pa deseti deo nisi dao onoga što si opljačkao pre rata. Čuvaš za sebe, jel? Pa prebi crku u ovom podrumu, yeah. Da lepo da kažeš gde si sakrio pare. Yeah. Čekaš da izađeš, da počneš da trošiš, jel? Jel vidiš, Joca? Ona i dalje veruje Nemcima. Da sam ja uzeo 200.000 u zlatu. Pa ako nisi uzeo 200.000, 100 jesi sigurno. Ma da! Pa nek pola lažu, Crni. Oženiću ja tebe, Jovane. Nemojte, gospodin. Ja inače sve verujem Čika Crno. Toni, sve sam im dao. Šta si dao, Jovane? Zadnji dinar koji sam uzeo onim zlikovcima sam im dao. Zlatan zub sam im dao. Nema! Imaš! Ma nema! Ma imaš, a ipak Crni. Nema! Imaš! Nema. I nema veze. Pa ne držimo mi vas ovde zbog para, taman posla. Ili iz neke koristi, ne daj Bože. Lepo to, sačuvaj to što si sakrio, pa kad izađeš, da budeš gospodin čovek. Tako je, Jovane. Evo, kunem se. Ovoga mi krst. Da Bog da crku ovdje. Sasta si pričao za danas. Na posao! Da vidim šta ste uradili. Brat, Jovane, malo. Brat. Ženiću ja tebe, Jovane, jednom devojkom iz podruma moga brata. Pa neće meni takav momak ostati neoženjen. Ništa o mom bekstvu, ništa. Slušao sam nemačke vesti. Ne smeju da priznaju da su se zajebali. Ne znaju na koga su udorili. Dobre, Natalija. Natalija, šta je Natalija? Gospodin je ljut, neće da radi zato što... Nismo starcu obezbedili pansion u nekom švajcarskom sanatorijumu. Mene okrivljuje što starac umire. Hoće da dovedemo lekara. Mare, ona mene okrivljuje da sam sakrio pare od pljačke banke. Pa prvo, to nije bila pljačka. Nego? To su naše narodne pare. Pa gde su nas opljačkali? Ja sam samo vratio pred kojih 200.000. Ovoga mi krste, Mare, da Bog da crku ovde. Šta? Što me tako mučite gore nego ovi Nemci? Pa šta ti je, Crni? Koji ti je đavo, ej? Pa ja više ne znam šta s njim da radim. Ajde, idi tamo. Pusti, Natalija, kad ti kažem. Ja znam šta mu je. Šta je rekao? Kaže da zna šta mu je. Kome? Ne znam. Ja znam šta... Kome? Crno. Osilio se gazda, osilio. Ja ću vam sve reći šta je pevao. On je lud. No, lud. Pre spavanja peva. Šta peva? Narodne pesme. Oslobodilo što je od... Da, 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 da. Noću ustaje i šeta. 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 Vitura Spanda. Da. Pred Zoro. Diže ga po 100 puta. Onaj panj, onaj panj. Po 100 puta. Sanje neke
siva, doziva. Lepo, ovako, sedne. Kreni. Teraj. Teraj. I smenju se. Kako se smenje, kako se smenje? Da vas strah uhvati. Gazda, gazda. Ako mene pitate, ja bi njega arvo. I pije. Ja sam rekla 10 dobrih džempera za 3 kila masti. Ako mi dozvolite, ga... Bez kucnja. Dok spavam. Dok spavam. Rukama. Kao kad prijavite. Budite mi koja je to. Ako sam nosim za... Mogao bi nekad, nikad se ne zna, je li jednog dana, da... Sve ide. Sve. Sve. Pa gazda. Mogao bi, a? Mogao bi gazda. Sve gazda za vas, sve, stvarno sve gazda. Joj gazda. Šta? Je li ja da te pitam, šta? Kada sve nije. Da. Da li bi onda mogao? I sebe na brzinu, a? Što ga? Dobre, pokvare! Joj! Ili si našao mene da... Ja si našao da provjerava! Sram ga bilo! Sram te bilo posle svega što smo uradili za vas! Da! Sram te! Prosti, gazda! Ja stvarno sam kulja, gazda! Ubite me, joj! Nenade! Nenade, mamuli ti ludu, Nenade! Gazda, oprosti! Oprosti, gazda, joj, gazda! Čovjek... Čovjeka mora poštovati i voleti. I nada sve dobrog čovjeka vjerovati. I vas... Tolike godine skrivamo od neprijatelja. Za vas strepimo. Ne spavamo, bojimo se. Istina je. Vi ste nama dali šta ste imali. Ste to opet preko nas. Sami sebi vratili. Zato me boli. Duboko me boli. Kada se kao crni ljutite, svađate i sumnjate. A vi ne samo tešite, čika Marko. Rizikujete život zbog nas. Pa kako ćete nam pomagati kad ne spite? Ne plači, ne plači. Ne plači, ne plači. U inat onim zlikovcima gore. Sutra ću prodati namještaj i spavat će sobe. Stilski krevet vredi, bar mjesec dana hrane. Krevet nećeš prodavati, sve si prodao. Rekao sam, Natalija! Kad ja umrem, lepo prodaj sve! Prodat ću svoju polovinu kreveta. Pa ćeš da spavaš na mojoj, a ja na podu, jel to? Rekao sam ti napolje, ajde napolje, da dovedeš kuma lekara da si se vratila ovdje pre zore! Nemojte! Pažnja, pažnja. Dajemo vanredan izveštaj Nemačke vrhovne komande za dan 23. januar 1961. godine. Zar nije? Sada 62. godina. Kako? Zar nije sada 62. godina? Naravno da je 62. Kako je Gordana pa rekao da je 62. Sad ti? Pozdravite jednim velikim aplauzom našeg mladog mađuričara Jovana. Baš toliko dobro. A sada, dame i gospodo, ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, sada po prvi put u našem toplom domu nastupa jedna veličina. Jedna svetska zvezda. Samo za vas. Molim vas, ajde pomozite mi da je pozovemo na prilu jednim gromoglasnim. Gromoglasnim.
U zoru, pod zaštitom Luftwaffe, nemačke padobranske trupe paramutirane su. Veće Velike Britanije. Na istočnom frontu naše trupe izvršile su taktičko povlačenje u cilju skrećenja linije fronta i napustile Varšavu. Na afričkom frontu nemački ekspedicioni korpus pod komandom feldmaršala Rommela ušao je u Bangkok. Idiote, jedan. Šta bi reći, kak' to gluposti govori? Što, šta, kako, šta? No, ajde, kao je 61. godina, ona Gordana pamti svaki dan, svaki mjesec. 62. godina je. I da ti kažem što Bangkok nije u Africi. Kako nije, jesno? Nije. Nije? Nije. Pa dobro, to ta reč nekako zvuči afrički. Bangkoka. Bangkoka. Kao neki crnci da su se uvatili pod ruke i ovako da plešu. Ne znam, Bangkoka. Što sam snimio novo bombardovanje, da čuješ slučaj sad, ali sad ću... Ne, slučaj, mat! Slučaj, porušili smo svaki grad i to po nekoliko puta. E, kad smo kod toga, okupirao sam London. Jao, koliko sam čekao na taj trenutak. Pa ne mogu, svi su nešto okupirani. Jedino, London mi se nešto koprca, oni su posebni, on se ne da. London nisi smeo da diraš. Ja ću njega da oslobodim, Marko, ali morao sam malo da ga kaznim. London me mnogo nervira. Nervira te London? Da. Tebe nervira London, nego nikad te nisam pitao šta je bilo s onim pronalaskom one nevidljive vode. Dr. Pepperlight. Dr. Pepperlight. Slušaj. Nakon 50 godina istraživanja u Ženevi, dr. Pepperlight lično je pronašao nevidljivu vodu. Fantastično. E, pa tako su svi reagovali, tako sa podsmehom kao i ti. Ali dr. Pepperlight u Ženevi okupi 20 najvećih svetskih naučnika iz oblasti ovih naučnih istraživanja, razumeš? I kaže, dođite, naučnici, dođite da vide. Ma, valjda da ne vide. Ne, da vide. A, da, pardon, sad te razumem. Da vide, a da ne vide. Evo, dakle, kaže on, dođite, naučnici, dođite, priđite. I izvaditi on iz džepa jednu veliku epruvetu sa nevidljivom vodom. Šit, jednu čašu i sipa nevidljivu vodu u čašu. I daj jednom od naučnika, tu što je bio najbliže. Kaže, izvoli, na. Hvala. Pogledaj, vidi, pipni, pomiriši. Nigde vode. Ni kapi. Je li prazna? Prazna. Fina, mirisna, najdivnija, nevidljiva voda. Trebamo. Što nam ne treba, zašto? Pepperlight izvadi novu epruvetu, novu čašu. Pritrče svi naučnici, povade iz džepova čaše, kažu sipaj nam Pepperlight. Stoj, tišina, ne može. Uzme nevidljivu vodu, sipa sebi u čašu. Kaže, živeli naučnici. Iskapi onu vodu u šljus i nestane. Nestao. Nema. Ma ne razumijem kakav je korist od tog izuma kad nestaneš. Tama. Korist je da se veruje čoveku. Razumeš? Čoveku se mora verovati prije nego što nestane. Marko. Pogledaj. Prva uplata za korištenje dvorišta. Takav film, takav TV program se snima jednom u 100 godina i to baš da se snima u našem dvorištu, pa to je čudo, stvarno, je li, recimo, koliko će to snimanje da traje? Imaš neki ugovor, imaš? Imam, da. Znači, snimanje ravno 60 dana ispred kuće, u dvorištu 5 dana. A vidi ovo. Šta je to? Torba. Šta je, vidim da je torba. Lekarska. Tako, šta će tebi lekarska torba? Dobio da vežbam. Šta da vežbaš? Da glumim. Ti da glumiš. Ja! Ti ćeš digaš lekara.
Antonije Belić, predratni upravnik bolnice, kažu isti ja dobio ulogu i ja... Jeste, jeste. Kada si se ti to bavio glumom? Molim te. Nisam se ja bavio, ali mene je vidio čovjek na ulici i kaže ovako, mila majko, prekrasti se, kaže isti Antonije Belić, čovječe, dođi, Antonije, Antonije, reko nisam Antonije, kaže Antonije, Antonije, dođi, reko nisam Antonije, kaže, ali ima da budeš Antonije, da mi glumiš Antonija Belića u mom filmu. Ja reko, molim lepo, ako insistirate, gospodine... A nisi se setio, nisi se setio da smo tvoja sestra i ja u amaterskom pozorištu igrali velike uloge, to se nisi setio. Ja se možda nisam setio, ali ja ću se setiti toga, ali nije ti to sad tema, nego, ma, slušaj me, on je, me to igra sudbine, sreo me na ulici čovjek i nije mogao to, samo me to zvao, me to mjeno to razmožno, što te kaj. Molim, Natalija duša, nemoj. Nemoj, molim te, Natalija, nemoj da ga dovodiš ovdje, vodi ga u neki motel. Pa šta ja da radim što je bolestan, hoćeš ja možda da ga lečim. Ajde, molim te, ajde. Ko sam mi da ga ne dovodi ovdje? Koga, Mišu? Mišu malog, da. Ej, jeli, Bato, kada si ga ti posljednji put video? Ima... Jesen 41. bilo, pa već ste se zabavljali ti, Natalija, ja mislim, nešto ste se mogli... Ja sam se s Natalijom upoznao polovinom 42. godine. Ma, sram te bilo, ona je bila još medicinska sestra uoči rata kad ste vi krenuli da se muvate, tako bilo, pa kako onda 42? Nije, ja sam bio u bolnici kada su mi vadili ovo slepo sve. Pa kad si je pljačko Zlataru, je li tako? Kad su te upucali? Tebe je rad spasio, Marko, da rata nije bilo, ti bi umra u zatvoru, tako bi. Ti pričaš o meni kao o nekom... Šta, o nekom kriminalcu, nekom lopovu, nekom razbojniku, je li tako? Sram te bilo, ulazi tu jedan. 20 godina te izdržavam, samo zato što si Natalin brat. 20 godina nemaš ni jednog dana rada. 20 godina se ponašaš, šetaš po gradu, ideš na more, ideš po banjama, a zdraviji si od najzdravije konja. 20 godina gledam da im obezbedim kakav takav pristojan život kao građani u nekim uređenim zemljama. I za to nemam ni hvale i onda ću ih pustiti kada u ovoj zemlji bude bilo reda, rada i mira! E, Bato, ajde da jedemo. Jau, nije mi jasno što ga sad dovodi u ovu kuću. Nije ovdje nikada mira, nikada mira. Pa, znaš kako, kaže da ima nekih zdravstvenih problema. Znaš, nakupio se trauma, ima neke psihičke tegobe. Znaš, on je straumirano, jadno dete, on kad spava, njemu se u snu pojavljuje taj logor. I ti Nemci, on stalno govori, maj, Nemci, to su majko, Nemci, pomagaj, Nemci. Eto, vidiš, crni, kad god se napije, on vrišti, on nešto tu ne... To mu daješ da piješ, nema da mu daješ da pije. Ja mu ne dajem, Bato, da pije, pravi onu njegovu rakiju od kora krompira, starog hleba i dasaga. Izveštio se sunce, mu lopovsko. Znaš kakvu rakiju Bato pravi? Hej, kako dođe mi da je flašira, mi da je prodaje. Ubiće nekoga ili će njega neko ubiti. Sve veće probleme mi pravi, sve veće i veće. Ne može tako, Marko, ne može. Čovjek je normalan čovjek, pošten čovjek, ne može da ruča nedeljom od njega. On ne zna za bonton, idem sad da ga smirim ja. Dobro, nemoj se ovo puno, Bato. Sad će da vidiš. Bato! Bato, dosta, Bato! Bato, prekini, dosta je! Kako su se smirili, nema, Marko. Bombardovanje, najbolji lek za sve. I, znaš da u filmu ovom što snimaju, tu ima ceo jedan deo priče koja je o crnom. Kom crnom? O ovom našem crnom podrumašu. Pa kom drugom crnom, crni. E, našli glumca, upišao sam se kad sam ga vidio. Isti čovjek, isti, nema razlike, bukvalno. A, čak će da snime ovu scenu, njega streljaju ispred poljoprivredne škole 43. godine, ko što i jesu. Koga su streljali 1943. godine?
Čuješ ti šta ti ja pričam? Crnog. Crnog su streljali 1943. godine. I ti ćeš da igraš u tom falsifikovanju istorije, u širenju laži u narodnom heroju koji je streljan 1943. godine. Polako, piše u knjigama da je čovjek streljan 43. godine. Jel piše na spomeniku pored biblioteke da je streljan 43. godine? Jel na spomeniku ovako piše? Petar Popara Crni. Streljan od strane okupatora 43. godine 11. januara, proglašen za narodnog heroja 29. novembra 52. godine, tako piše ili ne piše? Pa da, i? I šta je, piše ili ne piše? Pa piše i to, piše, ali ti, bato, jedini znaš istinu. On je dole u podrumu živi zdrav, bar to znaš? Pa to je film, to je televizija, to je umetnost, ma, bre. Nemoj, umetnost. Da, umetnost, iako nisi znao. Ne, ja sam znao da ti nisi normalan, da si toliko glup i toliko zatuca, to stvarno nisam znao. Znači, dakle, Petar Popara Crni je streljan 1943. godine. Jeste, piše, znaš i sam da piše, da tako piše da je streljan. Pa je streljan 43. ili nije streljan 43. Pa jeste, ako u knjigama piše da je streljan, onda je streljan. Kad budu dokazali da nije streljan, onda možda će da snimaju neki novi film, neki drugi film. Ali do tada on je streljan i on je narodni heroj. Na, Petar Popara Crni je bio najveći razbojnik i prevarant za vreme rata. On je ovu državu ojedio za 150 miliona na proveri vagona. Da, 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 znaš ti koliko je to bilo tad para, 150 miliona? Koliko? To je bilo 100.000 lekarskih plata, 100.000 plata lekara je on uzao. A ja koji sam spasao 28 ljudi, to nikome ništa, ne. U tome ne mora da se snima film, ne mora da se snima televizijska serija, ne, ne. Neki put dođe. Rosviram ovu svoju ludu glavu. Nemoj, ako te neko voli, ceni pošto ja te volim, ceni pošto je Marko, nemoj, nema razloga to da radiš. Nemoj, molim te. Evo, ja neću da učestvujem u ovoj sramoti od filma. Kunem ti se, Marko, neću da igram Antonija Belića. Vratit ću ulogu. Pa ti si pravi heroj kad se jednom bude saznala prava istina, Marko. Ima tebe će deca da uče kao heroja, ima da nazivaju škole, po tebi bolnice, šta god, samo kada budeš umoran. Mislim, prirodnom smrću. E, moj bato. Neću ja to za života dočekati. O! Mnogo me je sve ovo koštalo zdravlje. Sve češće plačem. Tako, probudim se. Uveče vi spavate, ja izađem u dvorište. Šetam po mesečini i plačem. Predivna noć, nebo prepuno zvezda. Miriše tek procvetali jorgovan. A ja... žuri neokrečeni zid i plače. E, možda si iđeš samo doli, pogledaš jednog starca i da ga pregledaš i kažeš ovako. Bojim se da je u pitanju tuberkuloza. Kako ne mogu, šta je pregled? Ovako, gledaj, imam sve. Ako hoćeš, mogu da mu prepišem neki lek, da mu dam neki recept, uput za bolnicu. Uput za bolnicu. Uput za bolnicu? Za bolnicu, naravno. Da li si ti normalan? Jednostavno te pitam, samo siđeš dole, ako pregledaš starca i kažeš, bojim se, je u pitanju tuberkuloza. Aj, vidim ja šta ti hoćeš. Može, dakle, bez recepta, bez uputa, bez ičega. Samo siđem dole i kažem ovako. Gospodine, čini mi se da vam se zapatilo nešto na plućima. Nema vam pomoći. Bojim se da je u pitanju tuberkuloza. Bojim se da je u pitanju tuberkuloza. Samo to. Bojim se da je tuberkuloza. Pa, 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 pa. I kaže bata, tako se puca. Aha. To je ta priča. Drago mi je bilo.
Kako je zvonac? Ma ide, ajde. O, bit će, ajde, odlično. Stop, čoveče, stop, stani. Daj mi malo emocija, molim te. Daj bre, nemoj gledaš gore. Gledaj ovde bre. Daj mi malo suzu u oku, vidi. Ujebem li vam da vam jebem sunce? Mama, ne psi! Ne, to nisu pravi Nemci, to su filmski Nemci, glumci. Mala, hoćeš da ti pokažem šmajser? Ne. Šta je rekao? Da mi pokažeš šmajser, evo. To bih jako volela. Kako se zoveš? Kako se zoveš, pitam te! Fiter! Natalija! Kako mi je drago da vas vidim. Snimat ćemo sad scenu streljena crnom, tako da... Mrš u pizdo materinu! Zvao sam i gospodina Marka, vašeg muža, da dođe, ali on kaže da je u nekom poslu, pa... Radi. Aha. Ajmo da snimamo! Bojim se da je u pitanju tuberkuloza. Bojim se da je u pitanju tuberkuloza. Bojim se da je u pitanju tuberkuloza. Bato, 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 dobro. Bojim se da je u pitanju tuberkuloza. Ne mogu, Marko! Ajmo dikcija. B-p-v-f-m-n-m-n-a. B-p-v-f-m-n-m-n-a. Bravo, bato. E sad, ajde, sad, samo iskreno. Bojim se da je u pitanju tuberkuloza. Ma bravo, bato, ma bravo, Natalija Dušo. Viski. Doktore! Doktore, molim vas, recite im da ja ništa nisam kriv. Recite im da ja ništa nisam kriv. Mišo, sine, ovo je Bata, moj brat, a tvoj ujak. Mišo, sine, pa to sam ja, zar ne vidiš? Natalija, šta mu je? Što je tako preplašen, Natalija? Tuž cele naše ulice parkirali su kamion pun nemačkih vojnika. I tenkove dovlače. On je umro od straha. Mišo, sine, slušaj me, nisu to pravi Nemci. Postoje pravi Nemci i Nemci, glumci, Nemci. Ne znam ja to, ja sam došao da donesem tati na pismo i da idem kući. Dobro, jes. Mama, ću kući! Mišo, sine, ovo je tvoja kuća. Ti si se u ovoj kući rodio i ti ćeš biti naslednik ove kuće. A tvoj otac, onaj kockar i ženskaraš, neće dobiti ni jednu jedinu ciglu. Iako još ikada bude insistirao na podeli para, dobit će samo ciglu u glavu. Natalija, srećo, što se nerviraš toliko? Šta je to? Kako je to pismo? To je pismo od advokata. Gospodin je bolestan i trebaju mu pare za lečenje. I kaže da prodamo kuću, da podarimo novac. Da prodamo kuću, da podarimo novac i se pobrinemo. Natalija, kako da prodajem kuću s onim podstanarima? Dole! Bojim se da je u pitanju tuberkuloza. Bravo, bato. Bravo, bato. Natalija, sreću, šta mu je? Što se tako ukoči? Bato, molim te, daj detetu one tvoje tablete. Nije mu dosta bilo Nemaca u detinstvu, samo mu fale još ovi naši filmski Nemci. Na šta su mi dobacivali sve usput? Šta bi mi sve radili pred njim koji je proživeo sve te traume? Ma ko, Natalija, ko? Ovi tvoji Nemci. Glumci Nemci, tako je. Uzmi, sine, bit će ti bolje. Natalija, zašto drogiraš dete, Natalija? Tako pogledaj, nije ti dovoljan brat narkoman, vidi ga kako izgleda, ko Tulumba neka sasušena. Nije ti on dovoljan, nego još drogiraš dete. Mišo... Mišo, ovde. A? Kako si, Mišo? Dobro. Dobro, a? Dobro. Ja kažem da je bolj. Lepo je. Pa sad je lepo, Mišo, tako da. Lepo je. Tamo je lepo, Natalija, lepo je, Mišo, sada. Mišo, srećo. A? Kaži mi, kako si? Dobro. Ajde, vidiš. Ajde, Natalija, spremi si, silazimo dole. Ne pada mi na pamet. Šta si rekla? Ne pada mi na pamet. Neću više da silazim u taj podrum, da igram pretučenu, mučenu i silovanu nesrećnicu. Što mi ne daš nešto lepo, nešto dostojanstveno, da budem dama, da budem gospođa, da mi se dive, da me poštuju za promenu? Natalija, oblači se, silazi dole kada ti kažem. Ne pada mi na pamet! Silazi! Civilu i dva nemačka vojnika. Odakle ovde, Nemci?
Nemci. Glumci. Glumci Nemci. Glumci Nemci. Seko, oni mene čekaju, kako sam samo mogu da zaboravim, pa imam scenu, moram da snimam scenu streljanja. Bato! Seko, ja sada moram da idem. Da snimim jednu vrlo kompleksnu glumačku scenu. To je scena streljanja crnog. Obećao sam Marku da neću da učestvujem u tom filmu. On kaže da je to falsifikovanje istorije, da to neka bude laština, ali ne mogu. Već sam dobio honorar, a oni Seko plaćaju na ruke. Po danu! Bato! Bato! Da li ti igraš u ovom filmu? Bato! Bato! Bato, mili Bato! Hej! Sofia Loren! Richard Burton, Bato! Pa, Bato, znaš kako, nisi me ni pitao, a sad mi tu nešto pričaš. Ti mene samo psuješ, pljuješ i ni podaštavaš. Izvini, Bato, izvini, nisam mislio sam da snimaš ovo neko naše... naše ovo sad što se štanca, znaš... Pa ti vrlo dobro znaš da ja ne radim takve stvari. Bato, nemoj da se ljutiš, molim. Pusti me! Hajde, samo tebe čekaju, Bato, samo tebe čekaju, njega čekaju. Samo mene čekaju. Slikaj se sa Richardom! I sa Sofijom, molim te. Hoću. A posle, kad se budem vratio, onda ćemo ovo naše... Bojim se da je u pitanju. Tuberkuloza. Bravo, Bato. Bravo, Bato. Onda snima sa Richardom Burtonom i Sofijom Loren, pa ja ne mogu da verujem, e, ona Tulumba. Tulumba ona sa Sofijom Loren da snima, pa šta se ovo dešava? Pa je ovo normalno? Je li normalno da moj neseći brat igra sa italijanskim i svetskim glumcima, a ja sedim ovde, čamim, propadam i umirem u ovoj kućerini na periferiji grada? Gde mi prođe život da me čovek pita? S kim mi prođe život? Natalija, oblači se onoga crni zove pijanje, napravit će neku glupost. Ej, moj nesrećni brat, ide da igra sa svetskim zvezdama, a ja u podrum da igram pretučenu, mučenu i 100 puta silovanu nesrećicu. Neće moći tako više, Marko. Život si bio propastio. Završili smo sa tom pričom za danas. Ne smeti ovo Bogu, Natalija. Čujem, nesrećniče. Čujem, ti si im obećao da ćeš im dovesti lekara, đubre lažljivo. Ko je đubre lažljivo? Svinjo zlikovačka. Džubre, lažimo, Natalija, nemoj da me vrežaš. Bokite kad ti ja ću da ti sudim ima da visiš ovako u centru grada, obešen za noge, ja ću ovako ću da ti... Kako ćeš, tako ćeš da kušaš da visiš. Da budeš visio, ima da te zaljuljam. Ja te pljunem u to tvoje fašističko lice da te pitam pred 1000 ljudi. Zlikonče, kaješ mi se! Kaješ mi se! Sada ću da vidiš, Natalija, ubit ću te, zadavit ću te. Spoj! Sada ću ja...
zadnja topla reč. Moj dom u oku ti isja, sunce spava tu. Ako je živ moj prijatelj, doktor Bane, on će doći. Ako nije živ, vodim starog u moje
selo. Neće mi, znaš kako leče mi seljaci. Crni, crni, crni. Molim te, polako, polako. Stani, stani. A šta će biti s nama? A, prijatelju, ako ti odeš i uhvatete, šta ćemo mi? Morat ćeš da im kažeš sve. Nemoj, crni. Ovde. Stari. Idem po doktora, stari. Idem po doktora. Ako ne dođe doktor, ja te vodim u moje selo. Znaš kako leče moji seljaci? Travama. Svi će zove. Dan se budi. Novi dan se budi. Gde si pošao? Gde si? Jovane! Jovane! Vrati se, barabo jedna! On je progovorio. Sloboda je osnovno ljudsko pravo! Ja sam zaboravio kako lep pravi vazduh. Kako je nebo daleko. Možda će da padne sneg. Prvi sneg. Čekaj, crni. Dobro sam. Čekaj, crni. Mogu li ja sa tobom, molim te? Molim te, mogu li sa tobom? Idem po doktora. Sledeći put. Obećavaš? Obećavaš? Obećavam. Dobro. Thank you.
proleće. U januaru. Kako je pitoma ova šuma? Mito, jel si čuo? Sigurno sam da se čuo nešto. Jel si čuo ti? Ne boj se, to je neka životinka. Žutina. Htio bih da ti kažem nešto. Evo već... dugo izlazimo i... Mislim da te volim, Žutina. I ja tebe, Mito. Lestale! Što ti? Nemojte se plašiti, nemojte da se plašiti. Kako je ljubav lepa. Ljubočim se, ni majko. Beži, bro, dalo je te. Žuklina! Stani, bro, Žuklina! Žuklina! No. No. Ne, ja ću kad on dođe, ja ne znam, ja ću da umrem kad ga vidim, kad me pogleda sam. Šta ćemo da radimo kad vidi da crnog nema? Ne znam šta ćemo raditi. Ne znam. Ja ću lepo da sednem, ljuštim krompir i da ćutim. Da ljuštim krompir i da ćutim. I ti da ćutiš! Ćuti malo! Ćuti malo! Šta vam je, ljudi? Šta nam je? Pa ja ću da kažem... Šta? Lepo! Šta će kažeš? Da se čika crni napio i da mu je loše kad se mnogo napije i da je u klozetu. I on što da poveru? Pa naravno, sve kako nikad niko nije proveravao ovde. Je tako? A tako je, ajde da radimo nešto, da pletemo, da ljuštimo, ne znam, znate i sami, da zaboravi sve kad mu damo nove džempere, ajde. Šta nam uradi, crni, ovo, šta nam uradi? A živjeli smo tako, nemoj da hukćeš! Nemoj da hukćeš! Dok su drugi ljudi stradali, mi smo ovde živjeli smo skromno, ali smo bili sigurni majke mu. Jesmo. Baraba jedna. Zaklaću te. Ja ću tebe da zaklaću. Ja zaklaću te. Oči ću ti da izgledam. Znaš kako ima u flašu da te smeću? Dobar dan. Dobar dan. Dobro je, dobro je. Pletete, bravo, Gordana. Pleteš, bravo, radi samo tako. Ajde, Mišu, sine, uđi, nemoj da se bojiš. Ajde, Mišu, ovde Nemci nikada nisu dolazili, niti će dolaziti. Mama, ovde Nemci sigurno neće doći. Neće, Mišu, ovo je najsigurnije mesto na zemlji. Nemci! Jo, Nemci, mama! Šta radiš? Mišu, dobro je, Mišu, smiri se, Mišu, šta ti je? Stari, kako je? Može li se, jesi živ, jel te boli? Boli. Boli, gde boli? Tu te boli, da. A... gde je crni? Crni? Crni, gde je? Crni je, čeka, Marko u klozetu. U klozetu. Da, u klozetu. Mnogo se napio i loše mu je, pa znate, mislim, to što on pije. Čeka, Marko, to nije rakija.
Nije to rakija, to vam je, ja ne znam, gde je ona rakija? Evo je, pa pomirišite čovjek, samo čovjek od mirisa može da umre. Ne sam vam rekao. Sam vam rekao, evo probajte, slobodno. Lani imali smo neke miševe ovde, slobodno. Neke smo miševi imali i palo nekoliko kapi slučajno iz flaše. Pocrkali miševi ko pacovi, misli, to je... Prosto da ne verujete, ne znam od čega uopšte to pravi. To je toliko jako da... Ovo je prepekao! Natalija! Ajde, Natalija, da probaš ovo. Ne pada mi na pamet pa da se otruje. Ajde, probaj, ja sam pio svašta, ali ova je posebna. Ajde, Natalija! Usto fino miriše na buđ. Miriše, Natalija, kako je ne miriše? Ovo uopšte nije loše. Nije loše, Natalija, kažem te. Uuu, crni! Crni. Jao, kako si je napravio, crni, da li me čuješ, crni? E, imam jedan plan zlata vreda. Vidi ovako ti džemperi, to što mi pravimo, to je sito, to je za šaku pasulja, za džak krompira proklijalog, za džak luka, za kukuruzno brašno, za naramak drva, na primjer, ali ovo, rak. E, crni, kad bi mogli jedno 100 litara da ispečemo, e. Crni, samo da nije od govana, e. Bez govana, crni! Šta pričaš, Marko? Pa ja sam pila rakiju od govana. Pa kako da fermentiše? A zbog fermentacije? Ne nerviraš, Natalija. To? Zbog fermentacije mora radije, nemoj da mi se praviš tu fina. Natalija, nemoj da mi se praviš. Mi jedemo govna od kad je okupacija. Mi nismo ljudi, mi smo bube balegari. Ej, čovjek, rat. Rat je govnarsko vreme. Govnarsko, govna svih vrsta u svakom vremenu. Svaka čast! Čekam, Marko, tako je, u pravu ste. Sutra rati da se završi. Ko će meni vratiti moje najlepše godine? Ko? Ko? Hoćete da probate ovu drugu flašu? Čini mi se da ima neče drugo. Samo da... I kažem vam, ko će meni vratiti najlepše godine? Uzmite flašu, idite slobodno gore, ne brinite, mi ćemo ovde da nastavimo da radimo, povećat ćemo broj džempera, čarapa, rukavica, nije nikakav problem, uglavnom ovde je toplo, lepo, stvarno, nekako se i mi razumemo i povezamo. Crni, jer me čuješ, Crni, vidi, Crni, moramo ovo da napravimo, imam jedan plan, rekao sam ti, zlata vrena, Crni, slušaj da ti kažem, ovako, vidi, ovde ti je... Moramo, crni, moramo, litar rakije ti je sad bolji nego litar krvi, to više vredi. Crni, ja sam kriv, gazda. Ja sam kriv, evo, ubite me ovde odmah. Nisam ga sprečao da izađe. Crni. Crni, jesi čuo šta ti kaže? Crni, da mi pečemo rakiju, pa je jedno stotina klit. Crno, gazda. Crno. Razbio je rešetnik, gazda. I moj pištolj. I znate, toliko je ljudi ubio, ja sam morao da ga pustim. Nemojte, gazda. Ima pištolj? Ima. Pištolj, jo. Ne, gazda. Ljudi, otišao je po doktora. Otišao je po doktora, vratit će se. Ja verujem, čika Crno. Napolje. Brže. Brže, bre. Ponovo. Nišani.
Pa! Upišao se čovječ. Ali beba Lončar. Sako stavila slatkice. Kad se snimu Ljubav i modu, ja vidim bebu Lončar i kaže meni bebi, momak pripali mi. Ja priđem i pripalim, naravno. Posle smo se mi nešto gledali tu po setu i ona mene, ja nju, ovo, ono. O, druže Roko, zar nisi ti u kadru? Druže Roko! Druže Roko! O! Natalija, Natalija, kakva sam ja budala, Natalija. Sve si bila u pravu što si rekla, Natalija. On je sad izašao napolje i sad će dođe da nas prijavi, doći će da nas pohapse. I streljit će nas da Natalija, 20 godina mučenja, zašta, joj crni. Joj, crni, crni! U crno si nas zavio! Kad sam ti lepo govorila da zazidaš onaj prozor, da proveriš da li je neko njih uneo oružje, ti si rekao ja njima verujem. I uvek si bio na njihovoj strani. A mene, mene si gledao kao poslednju budalu. Idiote jedan! Pa sve je ovo bila tvoja ideja, pa ovi ljudi su mi svedoci! Polazi, Mišo! Ovde dolaze Nemci! Polazi! Da se bi pošla, Natalija! Ićeš, da izađeš da me ti možda prijaviš. Slikovče. Slikovče. Natalija, da me ti možda prijaviš, a Natalija? Ajde, sedi tamo lepo da ti ne bi glavu otkinuo. Nemojte. Nemojte zbog nas da se svađate i bijete. Idite gore. Zakucajte onaj ulaz u podrum i zazidajte ciglama prozor. Ma ja neću da me ovde zazidaju. Neću da me zazidaju ovde. Ne brini, Jovane, ne brini. Izađe će čika Marko gore, pa će da nađe crnoga. Ti ne nade, ti ne nade. Ti mi odgovaraš za sve ovde, da se niko nije mrdnuo dok se ja ne vratim, jel jasno? Jel to i za mene važi? Apsolutno! Znači, ja sam ti niko sad, zlikovče jedan. Pa ovi ljudi ne znaju koliki si ti zlikovan! To si rekla, reci mi još jednom da sam zlikovan! Natalija, pa ćeš vidjeti šta će biti! Kaži, Natalija, ako smeš! Kaži, sestre, sada je trenutak lepo da se dogovorimo. Da li ostajemo ovde ili ćemo i mi lepo put planina? Poslednji put pitan ko ide sa mnom. Ne znam, ja ću ovde da ostanem da čekam čeka Crnog, on će se vratiti, sigurno ja znam. Znači, ja idem sam? Pa, ne znam, ne nade šta. Dobro, idem sam. Gospođo, a nećete vi možda? Nećete. Dobro, onda doviđenje. Ja odoh. Doviđenje. Stani!
Nisam ti rekla sve što znam. Šta mi niste rekli? Nisam ti ništa rekla. Kako? Kako ništa? Napolju je... Napolju je... Šta je napolju, gospođo? Jo, Bože. Natalije, Natalije, čujem te, Natalije. Pa živ si. Nemoj da laješ, Natalije. Živ si, đubre jedno. E, baš mi drago da si živ. Pa da lepo kažemo ljudima sve što im sve ove godine nismo rekli. Natalija... Šta nam niste rekli, gospođo, pa... Napoljujem. Natalija, Natalija, razmisli da li ti je to dobro... Da, Miša! Za tebe i za tog tvojeg sina, Natalija! Ne, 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 gospođo, pa molim vas, ali ovo... Sve, ali sve da im kažeš kako je bilo, Natalija. Pa molim vas, gospođo, recite sve, ali ne znam šta je strašno toliko napoljio da mi kažete. Nešo i od najgoreg ima gore. Šta? Dolazimo! Dolazimo! Čika crni! Crni! Vratio se, čika crni! Joco! Vratio se, čika... Pa znao sam da ćeš se vratiti, čika crni! Niko mi nije verovalo! Niko mi nije... Jel ovo je doktor? Čika doktor! Bojim se da je u pitanju tuberkuloza. Ovo je čika doktor, ovo je čika crni! Pozdravlja se, čista! Veliko mi je zadovoljstvo, morda. Ti si moj heroj, čika crni, heroj. Polako, čika doktore. Samo polako. Malo sam ga udario u glavu, pa što je pasao. Zamutio sam se. Izvinite, doktore. Ko je ovaj? Samo polako, samo polako. Ma ne, to je gospodin sin. Miša. Gospodin sin Miša, Miki. Moj sin. On je ovaj, tu je, mnogo se boji Nemaca, bio u logoru kao mali i skrije se sad od njih ovdje. Samo polako, sve je u redu. Šta je ovo? Šta je ovo? Kde to? Ko je to? Ko je? A ovo! Frulica. Frula. Frula, frulica, nije to ništa. Da. Učini mi se neko oružje. Da, jo. Učini se. Doktore! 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 Gdje? Izvinite, zbog tog poveza, izvinite za sve, ali... Morim. Za vas je bolje da nas ne vidite. Aj, popima. Popima, evo. Ovo je domaćinska. Kakva je? Tuberkuloza! Ajde, pit ćemo posle, doktore. Evo, evo. Stari. Šta je to, ona? Šta je to, crni? Šta je? Ja krenu napolje, crni. Krenuo sam napolje. Idi. A? Mo? Idi slobodno. Stvarno? Pa je tako. Ako hoćeš da te odmah upucaju istog sekunda, kako izađeš napolje istog sekunda, ti idi. Idi. Ja, ljudi, ovoliko Nemaca nisam vidio. Od... Nemaca, Nemaca, ima Nemaca, koga hoćeš Nemaca ima. Nije Miša, Miki. Mi smo na sigurno mesto. God, majku im zlikovač. Gledam ih. Slikovci streljaju 9 radnika u dvorištu poljoprivredne škole. Kako streljaju? Koga? Streljaju ih. Znaš kako ih streljaju? Kako ih streljaju? Gdje ih streljaju? Non stop. Ovi padu. I on opet padne, on ga upuca, padne, ustane, evo doktore, doktore! Doktore! Molim! Doktore, šta ste pričali onome, onom oficiru? Tuberkuloza! Malo sam ga udario, pa je on, ali ja sam video, ja sam gledao! Oni su, taj streljački stroj, oni se zabavljaju. Oni pričaju viceve! Srami! Utiraju su dupe! Ali zato... Dvojica,
krenuli da se olakšaju. Ja. I ja njih dvojicu olakšam. Zauvek! Pa to! Naši ljudi! Naši ljudi! Ma naši ljudi su obukli njihovu uniformu! Ma streljaju naše ljude! Pa kurima sreće! Da! Izdajnička govnar preživeti rat neće! Kako bre? Tu! Oj, moj treće! Crni! Da li si ti streljao dva nemačka vojnika? Marko, čuštiš da? Možda je Richard ubio. Uzmi popi rakije, man. Uzmi popi rakije. Zastavljajte. Domaći izdajnik koji je tamo služio govna, nosi pići cigare. Evo ko će puši. Ko puši? Uzi. Uzi, dono je crni. Dono je crni. Među tim jadnim radnicima, jedan heroj. Jedan heroj. Isti ja. Isti ti? Kad sam imao 30-ak, tako isti ja. Le, le. Ko ti tako le? Visoko. On je... Le! Visoko. Crn. Hrabo. A, pa to je crni. Znam ja. To ti je crni. Kako? Kako je crni, doktore? Šta pričate? Doktore, vama se manta od toga ćete to, doktore, kako je crni. Znam čovjek, to je... Teba ne. Petar Popara crni, znam čovjeka, pa kad vam kažem. Ne može, pa ti si jedini crni koga ja znam. Koga crni jedan, ne može da ima... Dvojica crna. Dvojica crna. Kako dobro video? Dva crno. Dva crna, što priča? Pa ne može biti duplog crnog. Što priča? Ja sam crni. Doktore! Pa ja su oni, doktore, vodili su oni mene. Ne, vodili su oni mene na streljanje, doktore. Doktore, doktore. Ja sam njima pobegao. Pa uzeo je tvoje ime i tvoj nadimak. Kako si ti heroj za mlade ljude? Pa ja znam, ti si heroj za sve hrabre ljude, čika crni. Pa evo i ja ću da se zovem crni Jovan. Popara crni! Ja ću da se zovem Natalija Popara crni! Posećaju se sliko! Sećaju se svega što si uradio! Šta sam ja njima radio? Crni! Ljudi, kao da su mene streljali. Kao da su mene pucali, a onda... Šta? Onda ja vidim. Ja vidim. Tu, tamo. Kako sam se sakrio iza te kuće. Ja pogledam kroz prozor. Sjedi. Večeraj. Neku lepu večeru. Tamo stavljaju neke ljude, stavljena večera. Večera. A pored njih, na jednom lepom stočiću, radio. Sa slikom. Kako je slikom? Kao mali bioskop. Mali bioskop. Nikad to nisam vidio. I unutra su neki mali ljudi. Kako mi? Oni su mali, svi su mali unutra, tu su malom bioskopu. I ovi večer. I to je sve tako... To je tako lepo. Cigla. Kaka cigla? Razbijem govno! Tako je! Što se smijete? Što se smijete? Jem kažu, što se smete? Streljaju ljude! Pa ja ću vas sljedeći put pogledati. Čekaj, kako si im rekao? Kako si im rekao? Ja ću vas sljedeći put pobiti, govna! Tako si im rekao, ja ću vas sljedeći put. Ja ću vas sljedeći put pobiti! Bravo, crni! Niki! Doktore! Doktore, dajte mu
nekako, ne sekne. Natalija, Natalija. To nije nikada bio problem, jer ja imam tablete koje su kao otrov.